Razvela sam se pre više od 17 godina. Bila sam u braku 23 godine. Iz tog braka imam 2 odrasle dece koje sad imaju svoju decu koja su već u osnovnoj školi. Zašto vam ovo pričam? Pričam vam zato što nikako ne mogu da razumem žene koje kažu ja sam srećno razvedena žena. Nikad nisam mislila tako o tome. Jednostavno, moj bivši suprug i ja se nismo slagali. Bilo je nesuglasica ovakvih i onakvih i svega je bilo. Ne želim o tome da pričam, ne želim da se sećam, ali jednostavno rastali smo se. Ni jednoj strani nije bilo lako. Najteže u celoj toj priči je bilo što su se moja deca podijelila. Sin je ostao kod oca, a ćerka je krenula sa mnom. U momentu kad smo se razveli, ćerka je imala 18 godina, a sin je imao 21. Ja mislim da je to nešto što će ostati u mom životu kao neisceljena rana, kao nešto što ću pamtiti čitavog života. Njihov zagrljaj na kapiji porodične kuće je nešto što će meni ostati urezano u sećanju. Prošlo je 17 godina od tada, a ja ne mogu da se otmem tom utisku i ne mogu da zaboravim tu scenu. I kako sad meni neko može da kaže da sam ja srećno razvedena žena? Ne, nisam bila ni tada i smatram da ni jedna žena ne može da bude srećno razvedena. Može samo da bude razvedena i tu trpe obe strane, najviše deca.